Ovo je jedan dobar pokazatelj, jedan treba da bude dobar primer u ovoj našoj zemlji i velika je sreća da imamo malo prostora za decu, da su obdaništa, znači, preblokirana. Evo, danas pričam o ovome, ja odmah mogu da kažem da smo mi spremni da finansiramo projektnu dokumentaciju za jedan novi prostor, da u drugom dijelu Petrovca planiramo još jedan prostor za izgradnju obdaništa, tako da se ovo obdanište rastereti i da kasnije radimo, jel tako, na odgovarajućim razdaljima da svima bude obdanište dostupno.